i dobrodošli u još jednu Rašinu kuhinju. Svima vam je poznato da je Leskovac prestonica autentičnog roštilja, kao i raznih drugih đakonija. Ovaj recept za leskovačke uštipke od mesa iskoristite za druženje sa porodicom i sa prijateljima. Ali, ja više ne pričam, jer vi ipak više volite kad ja radim nego kad pričam, pa da krenemo. Idemo varijacije na temu. Kroz karavan majki i snajki, naravno da smo bili i u Leskovcu. I ono što mi je drago, naučio sam kako se prave pravi leskovački uštipci. Jeste interesantno, ukusno, drugačije, međutim, ne bi ja bio ja, kad ja tu nešto ne bi dodao. Naravno, za leskovačke uštipke, prvo i osnovno je leskovačko meso. Ajde, njega ćemo samo ovako za sada stavimo tu. Leskovčani u njihove uštipke dodaju samo tucanu papriku i malo belog luka. Kačkavalj negde ide, negde ne ide. Ali, ja moram tu da dodam i malo dimljene slaninise, i crnog luka, i belog luka. Pratite šta radim i verujte mi, postaćete majstor roštilja. Crni luk što sitnije, naravno. Crni luk što sitnije, ali opet da ne bude mleven. Luk u ćevap mesu daje onu posebnu slast. Ja jednostavno obožavam u ćevap meso da dodam crni luk. Nekako mi nije to bez luka. Belog luka. Što se tiče priloga uz ove naše današnje leskovačke uštipke, pekarski krompir je idealna kombinacija. Međutim, ja ću opet tu nešto malo nešto drugačije. Meni će da bude i crni luk prilog uz roštilj. Ajmo malo slaninice. Po mogućstvu da bude ovako lepa, suva i dimljena. Šmek, naravno, fenomenalan. I to sečemo na kockice. Bukvalno da se stopi sa ćevap mesom. Ili kako Leskovčani vole da kaže, ćevap masa. Kačkavalj. E sad, kad bi bio pirotski, bio bi dobar, ali može i gauda. Ne smeta. I kačkavalje sečemo na kockice. Prvo ću sve da naseckam, da pripremim. I onda kad krenem da pečem, jako brzo će to biti gotovo. Dobro, znači dodao sam crni luk, beli luk, slaninicu, kačkavalj i naravno tucana paprika. Ja volim uštipci da budu pikantni, tako da malo ću da dodam više. Tucana paprika i malo aleve paprike. Biber. I umesit ćemo kao i što mesimo testo. Što duže, to će biti bolje. Mesim dok mi boja mesa ne bude ujednačena. To znači da je začin prodro skroz i ravnomerno u mesu. Uštipke formirate otprilike kako želite, kako volite. Oni obično prave kuglice, a ja ću, pa ja ovako malo da mi bude neka rustična varijanta. Neću sada baš nešto preterano da vodim računa o izgledu, obliku, jer to jeste, barem ja volim da mi uštipak bude onako malo rustičan, čupav. A čupav bude od kačkavalja, pokazat ću vam to kad se bude ispeklo na kraju. Radim sa ćevap mesom, odnosno mlevenim mesom, a nisam ga potopio u vodi, pa naravno, zato što mi treba masa, treba mi kompaktna masa. I drugo ćevap meso
se pravi od mlevenog mesa, pravo ćevap meso mora da odleži minimum 3 dana, odnosno da fermentiše. Onda to sve, priroda je čudo. Leskovačko ćevap meso uglavnom se priprema od čiste junetine. Ako je junetina posna, ako nije mnogo masna, onda se dodaje određeni procenat loja. Taj loj u stvari daje ćevap mesu sočnost i naravno samim tim i ukus. A ukus će da bude fenomenalan. Žao mi je što morate da mi verujete na reč, ali i ovaj sam specijalitet zavisi od samog ćevap mesa. Ako imate dobrog mesara, imat ćete i ovaj specijalitet vrhunski i odličan. Dobro, uštipke smo pripremili. Idealno bi bilo da imate grill tiganj, odnosno tiganj koji ima ovako rebra. Biće lepše ispečeno. U najmanju ruku. Malo samo da podmažemo. Hoću malo i da napravim ovog priloga, znači to je taj dinstani luk sa dodatkom malo slanine, taman dok nam se ovo greje da naseckamo i slaninicu, dodat ću malo slanine, malo crnog luka, malo belog luka. Pa eto, pravimo neke pikantne stvari. Dobro. Zavrči, zagreo se tiganj. Ajde, stavljamo. I sad na tiganj malo slaninice. Ovo stvari pravim kao neku podlogu, kao neki prilog za uštipke. A vi možete pekarski krompir, pire krompir, prženi krompir, pomfrit. Generalno šta vam je volja i šta više volite. Pokrećemo, uhvatili su lepu koricu. Krenuo je kačkavelj da izbija gore, zato sam ih malo pre i nazvao čupavcima. Iz tog razloga ja pečem ovo u tiganju. Naravno, mnogo bolje će biti i ukusnije na roštilju. Još ako je roštilj na ćumur, to je to. Malo ćemo da propržemo crni luk, slaninicu, soli, da bi nam se i luk razmekšao. Malo bibera. I beli luk. Nisam sitnio mnogo. Hoću da se osjeti. Kada probam da zagrizem, da ga osjetim, da pusti svoje ukusi i arome, odnosno da eksplodiraju ukusi u ustima. Pa boga mi, ovo se lepo i brzo prži. Imam pitanje uvek, joj, ne znam kad je gotovo. Evo sad recimo ovaj uštipak. Vidite kako je mekan. To znači da je u sredini još uvek živ. Dok je ovaj, boga mi, ne daje mi onaj otpor. Nije kao žvaka, kao feder, tang, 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 nego jednostavno osjeti se pod rukom da je tvrđi. I joj što cvrči, idemo! Malo da provrtimo, malo da mi to izmešamo i sad ovo je... Neko će da kaže, ju, kako ovi leskovački uštipci ovako. Pa varijacija na temu, eto. Probajte ovako, vidjet ćete koliko su lepši i ukusniji na ovaj način.
100%. Nama je sad ostalo samo da to serviramo. I jao. Koliko sam ja srećan kada nešto ovako lepo pravim. A ono miriše. Mirom miriše. Milinica. E sad, može tu još da se doda. Mislim, može još tu uštipaka, ćevapa i ostali stvari. Nekog zeleniša, ali ja ću samo još malo tucane paprike. Malo ću da dodam još vrlo malo ulja. Šta ovde još može? Može, na primjer, kugla kajmaka. Kugla urnebe salate. Ili bilo šta što volite da jedete uz roštilj. Ja to ovako. A mene zanima kako ćete vi. Javite se putem mojih kanala, YouTube, Instagram Rašina kuhinja, pa da razmenimo još po neki recept. Vidimo se.